gladan. Vidi. Ej, pogriješila si. Nisam jačije kuće vidjela. Vidi što je jaka. Vidi ovo. Gledaj sad. Hoće, a bila je toliko bolesna da nije htjela ništa. Bolio je stomak. A ja čim ih nešto malo muči, Znaš kako mi je ne može jesti. Znaš kako je hraniš, da Predobra je. ustaješ čisto i sve i ono odjednom... Prava si mama. Zato ona ovako... Ni mama je ne bi ovako. Ja ne mogu, Vidi ja što je svako jaka. 2 sata sam ustajala. Gledaj. Hoćeš jest? Šta ćeš sad jest? Prljava je, znaš, od smeća i mama. Šta ćeš sad jest? Ha? Bebi? Ne možeš vampir, ma. Ajde, pusti je dole. Ti si vampir. Ti možda će. Vidi. Vidi šta gleda. Aha. I glasna je, samo piše. Debelom kuzi mali. Vidi kuzi mali. Vidi mali kuzi. Ma samo ti. A jela utri. Gle. Kako je široka ovdje. Piću ja. Aha, jača. Moraš sad pustiti. Moraš da pusti. Kaže mi učena veterinar kao po šapama se vidi da će biti na operaciji. Velike šapice. I polo, vidiš kako je ovdje široka. Vidi. No lopov, znaš kako? Ja je već je dala onu mast od onog pedigrea u kesici da vidimo hoće li samo ono, znaš ono lijepo. Želim. Jedi to.